a ovako tople temperature idealne su za boravak na vodi. Međutim, to ne mora biti samo kupanje i plivanje. Lep način da provedete dan jeste i vožnja brodićem. Upravo tako, a naša koleginica Bojana Radovanović nalazi se u Apatinu i isplovila je tim brodićem. Bojana, brodić Apatinka prošle godine nije plovio punim kapacitetom. Kakva je situacija ove godine? Tako je, mi smo Sombor zamenili Apatinom. Nalazimo se na ovom prelepom turističkom brodiću Apatinka, a sa nama je Ljiljana Krec, direktorka Apatinske marine. Ljiljana, od kada plovi ovaj brodić Apatinka? Dobro jutro svim gledaocima. Brodić Apatinka plovi već dugi niz godina i drago nam je da je ova sezona za mnogo uspešnija u odnosu na prethodnu godinu, kada nas je COVID infekcija sve negde poremetila i sve naše planove stavila u drugi plan. Tako da smo jako radosni što je od maja meseca ponovo u funkciji i što je broj gostiju iz dana u dan sve veći. Ko su vam najčešći putnici? Da li su to domaći ili stranci? Pa, uglavnom, što se tiče brodića, najviše imamo domaćih gostiju, ali znači, ne stanovnika Apatina, već ljudi koji dolaze nekim poslom ili turistički da obiđu Apatin. Brodić Apatinka je nezaobilazan deo turističke ponude našeg grada i svi oni koji žele da vide Apatin iz jednog drugog ugla, znači sa vode, je potpuno drugačiji doživljaj i to je ono što mi svima preporučujemo, da ne mogu da dođu u Apatin da ga posete, a da se ne provozaju brodićem Apatinka, naročito u letnjim mesecima. Kuda se sve to plovi sa ovim brodićem? Destinacije su razne. U principu, u zavisnosti od dužine vožnje, idemo do nekih znamenitosti na Dunavu. To se može reći da se ide i do Lavača i do kanala Mišvald, koji je prelep i kada nam vodostaj dozvoljava, prolazi se kroz ceo kanal i stvara se jedan stvarno divan utisak netaknute prirode. Plovi se kroz specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje, tako da u toku vožnje može da se vidi i divni uzorci ptica kao što su orao belorepan, siva čaplja. Takođe možete da vidite i divlje veprove i divlje svinje, a ako imamo puno sreće možemo negde da ugledamo i obrise crvenog jelena. Na ovom brodiću, da li postoji i neki vodič? Naši vodiči su uvek naši kapetani koji su zaista najiskusniji u svemu tome, tako da u toku vožnje kapetan uvek ispriča priču, ispriča znamenitosti Apatina, upravo ovo što sam vam ja pričala, znači o specijalnim vrstama koje su zaštićene u ovom rezervatu i o svemu onome što možemo usput da vidimo, mada mogu vam reći da je najlepše u stvari uživati u ovoj vožnji, uživati u tišini i miru koji nam je u ovim danima svima preko potreban. Da li su možda organizovane i neke večernje vožnje, možda bi to bio doživljaj nekim putnicima i imate li vi opciju možda da se kada nivo Dunava opadne, onako da se stane na neko peščano ostrvo i da se putnici malo i okupaju? Naravno, to nam je u planu. Planirali smo i ove godine, međutim, vodostaj Dunava nije bio baš povoljan i nije nam išao na ruku za ovu sezonu, ali kako svi kažu da su zalasti sunca na Dunavu ovde kod Apatina negde i možda najlepše, bit ću subjektivna naravno, u našem planu jeste da pravimo i večernje vožnje baš sa ciljem da se razgleda, znači, zalazak sunca kod Dunava kod Apatina. Rekli ste, prošla godina baš nije prošla sjajno zbog cele epidemiološke situacije. Ove godine situacija je nešto bolja, pa sad neki putnici koji dođu u Apatin, turisti, kako oni da dođu do marine Apatin i kako da pronađu ovaj brodić? Jeste, mi svaki mesec unapred izbacimo raspored vožnji za ceo mesec, tako da svake subote mi vodimo redovne ture za individualne posete gostiju, tako da svako ko dođe u Apatin može da kupi individualnu kartu i da se vozi. Raspored vožnji se može videti na našem sajtu Marina Apatin ili da se obrate telefonski, znači, na 025-515-0068 i da se zakaže vožnja koja se, verujte mi, veoma brzo razgrabe, a ukoliko su u pitanju grupe, znači potrebno je samo dva dana unapred da nam se najave i mi smo tu da organizujemo sve ono što oni žele i što im je potrebno. Hvala Ljiljo na svim ovim informacijama. Mi ćemo da nastavimo našu vožnicu ovim predivnim brodićem, a i vi, drage koleginice, imate poziv pa kada ste blizu Apatina da dođete na ovaj predivan brodić i da se provozate malo sa nama. A i svi oni koji možda ovo leto neće posetiti neko more, mogu nezaboravno leto da provedu i u Apatinu. Studio. Hvala ti, Bojana, na pozivu. Iskoristit ćemo svakako ovo leto, kada verovatno mnogi od nas neće putovati, da, eto, navratimo i da vidimo šta sve to Apatin nudi.